Pozdrav youtuberi i pronašli novi vlog, onda lakiše. Lakiše. Ovo to je lakiša, mislim. On onako samo čuti. Sad se nalazimo na Banovom brdu. Kod naših prijatelja smo u poseti. Rođak. Rođak, a? To je stari tačni tetke, da kažemo. I eto, i došli smo malo da se prošetamo da vidimo kako izgleda ovaj kraj, jer nikad nisam ovdje bili. Vidite kako prelep ugao slike. Bukvalno, okreni tamo kameru. Tri kontejnera, jedan stub i kola, vidite vi to. Kako to prelepo. Eto, vidite. Evo iz grada. To je glavni faktor od ova tri kontejnera. Znači ćemo malo dalje, pa ako se izgubimo, ćemo da nađemo gdje ćemo, kad ćemo video. Da, ono ima mena neta. Pogrmi. Ok, sprema se neka oluja. Tako da, bolje ga snimanje da te ne udari truja. Da. I eto ljudi, tako da ovaj vlog je dosta kratak. Inče, pustit ćemo klipove, tačnije video, tačnije ja svi u Sony Vegasu, pošto ovaj dan sredite, da pustim kako se igramo sa psom, pasove, pato, bukvalno je najumiljati. Pas je ovoliki. I najumiljatiji pas. Tako. Znači, pas je ekstra. A rasu ne znam ko je. Belgijski ovčar, ja mislim. Da, belgijski ovčar. I bukvalno liči na nemačkog. Da, samo što je veći onako. Da. I eto, nadam se da ćete uživati u tom videu sa psom. Ako hoćete, lajkajte video, subscribe-ajte se na kanal i pozdravimo sve subscriber, imamo ih 11. 11, da. I vidimo se u sljedećem klipu. Start falling, 'cause you'll start falling.